Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o sopstvenim vektorima i sopstvenim vrednostima i pokazat ću vam kako se rešavaju zadaci ovog tipa. O čemu se ovde zapravo radi? Recimo da imamo neki linearni operator phi koji će prevoditi neki vektor x u vektor y. Ovakvu konstrukciju možemo zadati, na primjer, preko matrice, i svako to preslikavanje možemo napisati i raditi dalje sa njim. Dakle, mi možemo uzeti neki operator phi u vektorskom prostoru V, gde će se vektor x slikati u vektor x pomnožen nekim brojem, da kažemo lambda. Dakle, imali smo vektor x i kao rezultat ćemo dobiti njemu kolineran vektor x puta lambda. Ako uspemo to da uradimo, onda će se ovaj vektor x nazivati sopstvenim vektorom, dakle to je sopstveni vektor, a lambda će se nazivati sopstvenom vrednošću, dakle sopstvena vrednost. Da bismo mi praktično videli kako se traže sopstveni vektor i sopstvene vrednosti, uradit ćemo jedan tipičan zadatak koji glasi naći sopstvene vektore i sopstvene vrednosti linearnog operatora koji je zadat u nekoj bazi matrice A. Dakle, kako se rešava ovaj zadatak? Mi ćemo uzeti matricu A i od nje ćemo oduzimati lambdu koja je pomnožena sa jediničnom matricom E, i tražit ćemo determinantu od toga, ta determinanta će biti jednaka nuli. Naravno, naša jedinična matrica, neko je piše sa slovom E, neko sa slovom I, s obzirom da je formata 3 puta 3, je oblika 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Pa kad je pomnožimo sa lambda, dakle množit ćemo sve njene vrednosti sa lambda, tako da bukvalno tu gde je nula u matrici i dalje će ostati nula, a gde je jedinica, kada jedinicu pomnožimo sa lambda, dobija se lambda, znači imat ćemo da je to lambda 0, 0, 0, lambda 0, 0, 0, lambda. Ovo vam ja sad prvi put pišem, bukvalno i posljednji, jer ovo ćete sad jednom da upamtite i uvek ćete to da primenjujete u ovim determinantama. Znači mi sad od naše matrice A oduzimamo ovo lambda puta e, odnosno bukvalno po glavnoj dijagonali od svakog broja oduzimamo po lambda. Što znači da jednostavno vi kad rešavate ove zadatke prepišete vašu matricu A koja je 0, 1, 0, 1, 2, 0, 8, 0, minus 1 i samo po glavnoj dijagonali, dakle oduzimate lambda, minus lambda, minus lambda i minus lambda i to je sada dalje jednako, to bi trebalo da bude jednako nuli. Ajde, ja ću tu nulu da napišem ovako da bude sa leve strane, a ovde da bih rešio ovu determinantu dopisat ću prve dve kolone kako bismo lakše ovo mogli da uradimo. I ovo će sada dalje biti jednako, dakle množimo ovo 1 minus lambda sa 2 minus lambda sa minus 1 minus lambda. To prepisujemo, dakle 1 minus lambda što množi 2 minus lambda što množi minus 1 minus lambda, pa onda množimo 0 puta 0 i puta 8, to je jednako nuli. Napisat ćemo plus 0, množimo 1 puta 1 puta 0, to je opet 0. Sada množimo sa druge strane, znak će biti negativan, dakle minus 8 puta u zagradi 2 minus lambda i puta 1. I onda množimo 0 puta 0 puta 1 minus lambda, to je minus 0. I ovo opet kad izmnožimo 0 puta 1 puta minus 1 minus lambda, to će opet biti jednako nuli. I dobijamo da je to 1 minus lambda što množi 2 minus lambda što množi minus 1 minus lambda. I ovde nam ostaje minus 8 što množi 2 minus lambda. Dakle, rekli smo da će to biti jednako nuli. Gledamo šta nam je ovde zajedničko. Zajedničko nam je 2 minus lambda i 2 minus lambda. To izbacujemo ispred zagrade, a u zagradi će nam ostati od ovog prvog člana 1 minus lambda što množi minus 1 minus lambda, a od drugog člana će ostati minus 8. To bi trebalo da bude jednako nuli. Dakle, 2 minus lambda imamo puta
Ajmo malo sredimo ovu zagradu, dakle množimo 1 puta minus 1, to je minus 1, 1 puta minus alfa, to je minus alfa, minus alfa puta minus 1, to je plus lambda, ne znam zašto pričam alfa, i minus lambda, i minus lambda, to je plus lambda na kvadrat, i ostalo je minus 8, da je jednako nuli, odnosno imamo da je 2 minus lambda, što množi, ovde skratimo minus lambda i plus lambda, ostaće alfa na kvadrat i minus 1 minus 8, to je minus 9, da je jednako nuli, odnosno imamo 2 minus lambda, što množi lambda na kvadrat minus 9, ću napisati kao lambda minus 3, što množi lambda plus 3, da je jednako nuli. Kad ispunjavamo ovde uslov da je ova jednačina jednaka nuli, pa kada je jedan od ovih činilaca jednak nuli, znači ili kada je ovo 2 minus lambda jednako nuli, ili lambda minus 3 kada je jednako nuli, ili lambda plus 3 kada je jednako nuli. Drugim rečima, prva vrednost koju ćemo dobiti ovde, prva sopstvena vrednost a lambda 1 je jednaka 2, druga sopstvena vrednost će biti jednaka 3 i treća sopstvena vrednost će biti jednaka minus 3. Sada kada smo dobili te sopstvene vrednosti, potrebno je da pronađemo sopstvene vektore, dakle vraćamo se na ovu našu originalnu matricu, ajde uzet ćemo prvo da nađemo za sopstvenu vrednost lambda 1 jednako 2. Dakle, mi gledamo ovu našu matricu i od nje oduzimamo ovo lambda puta e, međutim dobili smo da je lambda 2, što znači da ćemo mi od ove naše originalne matrice po dijagonali svuda da oduzimamo dvojku. Dakle, imat ćemo i to ćemo pisati u matričnom obliku. Ovde smo imali jedinicu, pa od nje oduzimamo dvojku, to će biti minus 1, sve ostalo u tom redu prepisujemo, dakle nulu jedinicu prepisujemo, prepisujemo dole jedinicu, opet na glavnoj dijagonali imamo dvojku, od nje oduzimamo dvojku, dobija se nula, nulu prepišemo i na kraju imamo 8 nula i ovde oduzimamo dakle to lambda od minus jedinice, dakle imamo minus jedinicu, oduzimamo minus 2, to je minus 3. I ovde množimo sa x1, x2, x3 i to bi trebalo da bude jednako 0 vektor, odnosno 0, 0, 0. I sad kako množimo ovu matricu, dakle množimo minus 1 sa x1, 0 sa x2 i jedinicu sa x3. I šta dobijemo? Dobijemo minus x1 plus 0 puta x2, to je 0, i plus 1 puta x3, to je samo x3 da je jednako 0. Što se tiče ovog drugog dela, dakle jedinicu množimo sa x1, dobije se x1, nulu množimo sa x2, dobije se 0, i nulu množimo sa x3, dobije se 0, dakle imamo da x1 jednako nuli, i gledajući ovaj treći red, dakle osmicu množimo sa x1, to je 8x1, nulu množimo sa x2, to je 0x2, ne pišemo, i na kraju minus 3 množimo sa x3, to je minus 3x3, da je jednako nuli. Dakle, odmah smo dobili ovde da je x1 jednako nuli. Ako to je x1 jednako nuli, ubacimo u ovu prvu jednakost, iz nje ćemo dobiti da je takođe x3 jednako nuli. I ovde opet kad ubacimo to x1 i x3 i u treću, opet imamo da je x1 jednako nuli, x3 jednako nuli, a x2 ne znamo. x2 je, da kažemo, slobodan parametar i za njega možemo da stavimo bilo šta, možemo da stavimo bilo koju vrednost t koja je iz kupa realnih brojeva, tako da je ovaj sopstveni vektor x1 koji odgovara sopstvenoj vrednosti, možemo da ga napišemo u obliku x1 nam je 0, x2 nam je t i x3 nam je 0. Međutim, možemo umesto ovog x2 gde je t da stavimo bilo koji broj. Recimo da to bude jednostavno, stavimo jedinicu i za x3 stavimo nulu i ovo nam je sada prvi sopstveni vektor. Također uzmemo drugi slučaj i kažemo da je lambda 2 jednako 3 i sad opet ubacujemo, dakle ovde umesto lambde pišemo 3, što znači da ćemo ovde u matrici imati 1 minus 3, to je minus 2, prepisujemo 0, 1, jedinicu prepisujemo 2 minus lambda, to će biti 2 minus 3, odnosno minus 1, 0 prepisujemo i na kraju prepisujemo 8, 0 i ovde na glavnoj dijagonali, dakle imamo minus 1 minus lambda, to je minus 1 minus 3, odnosno minus 4 i to sad množimo sa x1, x2, x3
i trebalo bi da bude jednako 0 vektoru. Množimo dakle minus 2 sa x1, to je minus 2x1, množimo 0 sa x2, to je 0 i množimo jedinicu sa x3, to je plus x3 da je jednako 0. Onda množimo 1 sa x1, to je x1, onda ćemo imati minus x2 i plus 0 puta x3, odnosno 0 da je jednako 0. I na kraju imamo 8x1 i minus 4x3 da je jednako 0. Ako sada bacimo pogled i na prvu i na treću jednakost, od obe te jednakosti ćemo dobiti da je zapravo x3 jednako 2 puta x1. A sada ako bacimo pogled na ovu drugu jednačinu, iz nje možemo da izrazimo čemu je jednako x2, x2 će biti jednako x1. Drugim rečima, mi smo sada dobili taj novi vektor x2, gde možete da stavite umesto x1 šta god hoćete, recimo ja ću staviti t, x2 će biti isto kao x1, dakle isto će biti t, a x3 će biti 2t. Naravno, ja mogu ovo olakšano da napišemo, da ga ne pišemo ovako komplikovano, tako što ću uzeti recimo za t da je jednako 1 i onda će naš sopstveni vektor biti 1, 1, 2. I ostalo nam je na kraju da uzmemo za sopstvenu vrednost lambda jednako minus 3, da vidimo šta dobijamo. Opet, dakle, imamo matricu gde ubacujemo, dakle, 1 minus lambda. Lambda smo dobili da je minus 3, gledamo ovde, to će biti 1 minus minus 3, to je 1 plus 3, odnosno 4. Prepisujemo 0, 1, dole prepisujemo jedinicu. Pa sada imamo 2 minus lambda, to će biti 2 minus minus 3, odnosno to je 2 plus 3, odnosno 5. Nulu prepisujemo, imamo 8, 0. I na kraju imamo minus 1, minus minus 3, to će biti plus 2. Zatvaramo zagradu, x1, x2, x3, da je jednako 0 vektoru, dakle 0, 0, 0. I sad sve to izmnožimo, dakle imat ćemo 4x1 plus x3 da je jednako 0, zatim imamo x1 plus 5x2 da je jednako 0 i na kraju 8x1 plus 2x2 da je jednako 0. Iz prve jednačine možemo da izrazimo čemu je jednak, čemu je jednako x3, x3 je jednako 4, minus 4x1, a recimo iz ove druge izrazimo čemu je jednako x2, dakle x2 će biti jednako minus 1 petina x1. I sad naravno, kao što smo rekli, za taj naš treći sopstveni vektor, umesto x možemo da biramo bilo šta, recimo slovo t, tako da će x2 biti jednako minus 1 petina t, a x3 će biti jednako minus 4t, pa možemo da uzmemo neke vrednosti tog parametra t da zamenimo. Recimo uzmemo da je t jednako 1 ili može i neka druga vrednost zato što ovde imamo razlomke, ili recimo uzmete da je t jednako 5 zato što ovde imamo razlomke, dakle t je 5, minus 1 petina puta 5 je minus 1 i minus 4 puta 5 je minus 20 i dobili smo i ovaj sopstveni vektor. To bi bilo sve što smo pripremili u ovom videu. Pozdrav i sve najbolje.